Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan slučaj koji se desio nedavno u jednom malom gradu u Srbiji i, boga mi, uznemirio je čitavu javnost. Zbog činjenice da neki akteri ovog događaja nisu privedeni licu pravde, u celoj ovoj emisiji nećemo govoriti ničija prava imena. Nećemo spomenuti čak ni taj mali grad u kome se desio ovaj incident, mada taj mali grad po meni nije tako mali i nije uopšte nepoznat grad. Ali zvaćemo ga mali grad kako ga zovu i sami meštani tog grada. Kažu, naše mesto je mali grad i svi se znamo između sebe kakvi smo i kakva nam je narav. I ko su zapravo glavni akteri ove priče čije imena nećemo spominjati? Glavni akteri ove priče su izvesni Deki šofer, čije nas je stradanje zapravo i uznemirilo. On je rođen 1975. godine u jednom drugom malom gradu u Srbiji. I u tom malom gradu je živeo sa svojom porodicom. Po završetku osmogodišnje škole on dolazi u grad koji će kasnije ispostaviti se zapravo biti njegov sudbonosni grad za ceo njegov život. Došao je u taj grad kako bi završio saobraćajnu školu. Posle završene saobraćajne škole, Deki šofer je postao pravi, šofer, i bio je šofer velikih kamiona. Vozio je kamione po čitavoj Evropi. I stalno, kada bi došao u neki poznati, lepi grad koji mu je bio u prolazu, on bi kupio u starom maniru neke razglednice u pošti i slao bi svojoj mami, koju je obožavao. Međutim, nažalost, umrla je i njegova majka. To je Dekija šofera jako potreslo. Deki šofer je dugo vozio te kamione. Međutim, shvatio je da su kamioni, ma koliko unosni, za njega zapravo pogubni iz jednog drugog razloga. Jer rekao je jednog dana sam sebi, evo Deki, prošao si celu Evropu, zaradio si i nešto para, ali glavni problem je što nisi zasnovao porodicu. I rekao je, pa koja bi se udala za šofera koji je stalno odsutan od kuće. I okrivio je zapravo posao kojim se bavio, što ja ne vidim kao neko opravdanje što se tiče statusa neženje, jer znam mnogo šofera koji voze po čitavoj Evropi, a i svetu, oženjeni su i imaju porodice. Sada, Deki je to tako smatrao. Odlučio je da se više ne bavi time i pre nekoliko godina on je prestao da vozi kamione. Došao je u jedan mali grad u Srbiji i iznajmio je stan kod jedne gospođe u kome je stanovao nekoliko godina, kako ona kaže, skoro 4. I za to vreme Deki šofer kupuje automobil i počinje da taksira u sklopu jednog taksi udruženja u tom gradu. I svi su ga obožavali kao taksistu zato što je uvek bio nasmejan, voleo je da se šali, uvek je bio uslužan i posebno su ga voleli ljudi iz okolnih mesta, oni ljudi koji žive na selu, jer kada bi kupili mnogo tih stvari u gradu, on bi im vozio to do kuće i pomogao bi im da sve to iznesu, nije naplaćivao zadržavanje kako to baš treba i poštovao je ljude na taj način, a i oni su poštovali njega. Kada bi trebali da idu da obave neke poslove u gradu, oni bi zvali njega na telefon i rekli bi, Deki, dođi, jer imamo danas turu gdje ćemo malte ne biti od ujutru do uveče i dogovorit ćemo se posle oko plaćanja. A na kraju krajeva Deki je imao i te vizit kartice koje je delio tim svojim stalnim mušterijama i rekao bi onako uvek, ako nekome treba ista usluga, preporučite mene. I ljudi bi rekli, Deki, ti znaš koliko mi tebe cenimo, poštujemo, dajemo tvoj telefon potencijalnim mušterijama. Deki nije vozio samo ljude sa sela i tako dalje. Deki je vozio i ljude iz grada. Posebno uveče, kada bi se vraćali iz kafane posle provoda, u tim vožnjama bilo je dosta mladog sveta i Deki je upoznavao i muškarce, a i devojke. Jednom prilikom, vozeći tako jednu noćnu turu, on je upoznao
jednu devojku koja je mlađe 22-3 godine od njega. I deki i ova devojka počeli su da izlaze zajedno. Ti izlasci u početku su bili onako povremeni, pa zatim učestali, na kraju redovni i između njih dvoje se rodila ljubav. Deki i ova divna devojka odlučili su da započnu i zajednički život. Tako da su se oni u toku ove godine i verili. I Deki i njegova verenica počinju da žive zajedno u stanu. Deki je onda dao otkaz svojoj gazdarici i ona je stalno pričala da ona nikada nije imala boljeg podstanara i održala je sa Dekijem dobre odnose. Kako je kasnije govorila svojim komšinicama, ja ne zovem ni jednog taksistu, samo Dekija, jer je znala da će je ovaj čovek ispoštovati maksimalno. I sada šta se dešava? Deki je bio jako dobar čovek. On je stalno pričao o svojoj majci, stalno je govorio da je alkohol najveće zlo, nije mogao da razume ljude koji vrše nasilje nad ženama, posebno nad decom, obožavao je decu. Neke žene su rekle, pa ovaj čovek treba da ima svoje dete kako bi produžio svoju normalnu i zdravu genetiku. I kada su čule, pričamo o starijim damama koje su poznavale Dekija, da se Deki verio sa jednom mlađom damom, sve su bile oduševljene. Rekle su, dobro, oženio je mladu ženu, ima 30 godina, imaju vremena i za decu i za sve. Deki je bio takav čovjek da nije puno ni zapitkivao ovu devojku, da li si bila u vezi sa ovim ili sa onim, pa to je normalno da devojka koja ima 30 godina da je imala vezu sa nekim momcima. I sve bi se završilo lepo, najverovatnije da bi bila i svadba, bila bi tu i deca i ovaj čovjek bi imao srećan život. Međutim, uvek ima nešto ali, a to ali je zapravo prekinulo ostvarenje te sreće koju su planirali Deki i njegova verenica. I to se desilo upravo sredinom septembra 2025. godine u ovom gradiću gde je Deki taksirao i to u 22 časa. Sada ja ne znam da li je Deki po pozivu došao u birtiju, možda ga je neko pozvao telefonom u smislu dođi imaš vožnju, pa je on došao i onda je ušao u birtiju kako bi video zapravo koga je zvao. I ajde da budem sada onako malo jasniji, nazvaćemo ovu birtiju birtija kod poslednje čaše. Jer tu su ostajali oni lokalni pijanci da bi na kraju popili poslednju čašu pred rastanak za laku noć. A to je nekada znalo da bude i u samu zoru. I šta se sada dešava? Kada je Deki ušao unutra, bilo je nekih 5 gostiju, bio je šanker, odnosno konobar u šanku i bile su tu još 3 osobe o kojima ćemo sada reći nešto malo više. Prva od te 3 osobe bila je poznati lokalni glumac, koga su svi obožavali u gradu i koji je mogao u svakoj birtiji da pije na crtu koliko je hteo u tom gradu. Jer zapravo on je legenda koji je i snimio neke filmove, bio je neka, doduše ne glavna uloga, ali bio je neka uloga u tim nekim filmovima gde se pojavljivao i on je faktički važio za legendu svoga mesta. Još kada je pre godinu dve postao direktor jedne kulturne institucije u tom gradu, doduše v.d. direktor, mislim smatrali su ga za instituciju samog mesta. I ne samo to, ovaj glumac je u tom svom malom mestu, a u sklopu firme gde je v.d. direktor, držao i školu glume za decu. Bio je baš onako talentovani glumac. Imao je 35 godina, imao je znači 10 uloga, što filmskih, što serijskih, imao je dosta pozorišnih uloga, najviše u svom malom mestu, ali ono što je najbitnije da je on bio velika faca u tom malom mestu. I za tim okruglim stolićem gdje su oni stajali i pili ko zna koju svoju čašu po redu, stajala su još 2 čoveka. Jedan od te dvojice koja su bila
u Glumčevom društvu bio je zapravo Glumčev rođeni brat, u gradu poznat kao Pomfrit. Pomfrit je inače u tom gradu držao servis za pranje i peglanje veša. I sada svi ćete reći, pa mislim, kako to otvorio baš servis za pranje i peglanje veša? Zato što je Pomfrit u zatvoru radio u zatvorskoj vešarnici. A zašto je on bio u zatvoru? Po pričanju iz svog malog mesta, odakle je, Pomfrit se bavio zelenašenjem. I zbog toga je dobio nekoliko kuka koje je trebao da progrmi u zatvoru, odnosno par godina zatvora, i on je izdržao tu kaznu zatvora. I po izlasku iz zatvora rekao je prvo svom bratu, poznatom glumcu: dragi brate, ja se u zatvor više ne vraćam. Hoću da živim pošteno. I to je pričao svima u gradu. I zato hoću da otvorim servis za pranje i za peglanje veša. Ima puno ljudi kojih mrzi da uključe svoje veš mašine, da ne drndaju komšijama od 12 do 8 ujutru, jer za one koji ne znaju, u Srbiji je jeftina struja od 00 do 8 ujutru. I ljudi koji žive po zgradama imaju problem, jer malte ne svi penzioneri i sve domaćice kuvaju svoje ručkove za sutra u tom periodu i peru svoj veš u tom periodu. I kad se razdrndaju sve mašine po zgradi, u jednom trenutku imate utisak da je zemljotres. Šta je sada sve Pomfrit pravo u toj perionici, da li pored veša možda i nešto drugo, to mi sada i nećemo razmatrati, jer to nije predmet ovog slučaja i nije tema ove emisije. Ono što zasigurno se znalo, da dok je Pomfrit bio na izdržavanju svoje kratke zatvorske kazne, od svega par godina kako je govorio, njegova devojka nije htela da ga sačeka. Na kraju krajeva, ja se sećam, mnogi su raskidali veze zato što nije devojka htela da sačeka verenika ili momka da se vrati iz vojske. Zašto bi neka devojka čekala nekog da bude par godina u zatvoru, osim ako nema neki specijalni razlog. Na kraju krajeva, drugo je vojska, a drugo je izdržavanje zatvorske kazne. I verovatno su njeni roditelji rekli: nemoj slučajno da si se udala za Pomfrita, jer bit će velikih problema, ima da te se odreknemo. Bilo kako bilo, ova devojka je raskinula vezu sa Pomfritom. To je bio udarac na njegov ego. Posebno tamo kada ga pitaju ti zatvorski cimeri ili iz kolektiva, oni njegovi ortaci, primetili smo, više ne dobijaš pisma od svoje devojke. Ko zna šta je rekao, smislio je neku priču, sigurno ono Krimi Jimmy priču, samo da ne kaže pravu istinu. Sada, dok je i on ispijao možda svoju posljednju čašu te večeri, pored njih je za stolom stajao još jedan mladi čovek koji je otprilike imao godina kao i Pomfrit. Pomfrit ima znači 32 godine, 3 godine je mlađi od svog brata glumca, a i ovaj momak je imao između 28 i 32 godine otprilike. I isto je bio građen kao i Pomfrit, znači nabildovan, istetoviran. Mi ćemo ga zvati gospodin X, jer zapravo njegovo ime i prezime, sem pretpostavljam Pomfrita i policije, ne zna niko. Možda je gospodin X i neki Pomfritov cimer iz zatvora gde je Pomfrit bio na izdržavanju te zatvorske kazne. To je sada već pretpostavka. I zašto je on bitan? To ćemo videti vrlo brzo. I sada, sve bi se tu desilo normalno kao i svake večeri. Gospodin glumac bi popio svoju posljednju čašu tamo negde pred Fajront. Njegov brat bi zajedno sa njim isto ispio svoje piće, otišli bi zajedno kući i pričali bi o tome da nemaju sreće sa ženama. Jer i glumca je ostavila verenica, navodno, jer nije mogla više da trpi njegove alkoholičarske ispade. Bez obzira što je on uticajna faca u svom gradu. Barem tako piše štampa. Blic, Kurir i sve ostale. Na kraju krajeva, svaka normalna
žena, bolje je na vreme da ostavi čoveka koji ne može da se odrekne čaše, nego da posle ima problema u braku. I šta se dešava sada? Kada je Deki šofer ušao, najverovatnije nije ni znao da će sresti Pomfrita i njegovog brata glumca, a ovi su bili onako baš dobro nakresani, i najverovatnije je da Deki šofer nije ni znao da njegova buduća supruga je zapravo bivša Pomfritova devojka. Ona se zabavljala sa Pomfritom pre veze sa Dekijem. Jer neke novine pišu gluposti. Nisu se oni posvađali oko Dekijeve žene zato što je Dekijeva buduća supruga bila u vezi sa nekim od ove trojice koji su stajali za tim stolom u kafani. I to je zapravo ta devojka koja je Pomfrita ostavila jer nije mogla da ga čeka više, da li zbog pritiska roditelja ili jednostavno nije htela da se uda za nekog ko izdržava zatvorsku kaznu. Ima takvih žena. I da skratim priču. Čim je ušao Deki šofer, počele su provokacije od strane Pomfrita i glumca. U smislu, aha, evo ga mladoženja. Onda je Pomfrit dobacio, barem po izjavi svedoka iz kafane, alo, Rogonja, ja sam bio sa tvojom ženom i tako dalje. Ja ne znam da li je Deki nešto odgovorio na sve to, ali oni su nastavili i dalje da ismevaju Dekija u smislu ne da bi ga ismevali pred drugima, nego da ga isprovociraju, najverovatnije kako bi ga pretukli, odnosno kako bi se potukli. Da li je i gospodin X nešto dobacivao Dekiju šoferu, to nigdje ne piše. Sada, po izjavi komšija koji žive u okolini ove birtije, iz iste se prvo začula svađa, psovke, a onda i obaranje stolova, odnosno čula se buka kao da je unutra masovna tuča. Šta se dešavalo u kafani, to su znali samo svedoci, ali mnogi od njih kada je počela tuča, naravno iz svojih ličnih razloga ili zbog bezbednosti, su istrčali iz kafane. To su videle komšije, koje su izašle na terase da bi zapravo videli kakva je to buka, a neki kažu da se čuo čak i jedan pucanj. Da li je bilo tog pucnja ili ne, to znaju samo svedoci i učesnici ove tuče, znaju te komšije koje su na kraju krajeva dale izjave za štampu i na kraju krajeva to zna policija, jer ona je radila uviđaj samog događaja. Ono što se zna sa sigurnošću, to je da dežurni operativni centar te policijske uprave zna ko ih je pozvao. I dolazi policija. Mnogi koji nisu u onoj prvoj grupi pobegli, čim su čuli sirene, počeli su da beže. Među njima su bili i učesnici ove tuče, bar oni koji su mogli da trče. Tamo je bio radnik kafane, odnosno šanker, i bio je čovek koji nije mogao da trči. On je ležao na podu i bio je bez svesti. A to je zapravo bio Deki šofer. Po dolasku policije odmah je došla i hitna pomoć, koja je Dekija šofera prebacila odmah u urgentno odeljenje bolnice toga grada i pokušana je reanimacija ovog čoveka. Imao je velike povrede po svojoj glavi i drugim delovima tela, da lekari, uprkos svojoj dobroj volji i želji, nisu uspeli da vrate život u telo ovog čoveka. On je preminuo od posledica batina. Bar kako kažu nezvanično mediji, jer zvanična verzija obdukcije tela ovog čoveka nigde nije saopštena. Pretpostavljam da je data samo tužilaštvu ovog grada. Takođe, nigde ne postoji zvanična objava, već samo pretpostavka da li je bilo pucnjave ili ne. Jer onaj hitac možda se čuo u nekom obližnjem mestu, pored kafane, pa je to ljudima izgledalo kao da je pucanj bio u kafani. Zvanično policija nigde ne spominje taj hitac. Međutim, ne samo što policija ne spominje ovaj hitac, ona zvanično ne spominje ni ovaj slučaj.
Kao da se nije ni on desio. I da nije te večeri kao jedan od glavnih aktera bio i poznati glumac, možda mi o ovom slučaju ne bismo ni pričali. Jer kada je uhapšen poznati glumac, koji je bio maltene opšte poznata faca u gradu Čikagu, i njegovo hapšenje i privođenje u policijsku upravu tog grada nije moglo da ostane neprimećeno. Zapravo radi se o čoveku koji je bio uzor deci i tinejdžerima, koji se borio za pravo umetnika, koji se borio za prava svih glumaca u Srbiji, osim nekih. I rekao je, ima puno drugova koji dobijaju redovno uloge po partijskom opredeljenju. I mi koji smo talentovani ne možemo doći do izražaja. Posebno ne oni mladi. Ajde, ja sam dobio neku poziciju, postao sam sada i neki direktor u ustanovi gde radim i nekako se snalazim, a na kraju krajeva, eto, i ja ne živim od glume, jer imanje moga dede morao sam da kompletno zasadim kako bi uzgajao organsku hranu. I stalno je pričao, u ovoj zemlji ne može da se živi od glume, ako niste drug član, morate da imate i neko dodatno zanimanje. Eto, na primjer, kao ja, koji sam poljoprivrednik i uzgajam organsku hranu. Mislim, ne vidim šta je čudno ako je Brigitte Bardot svojevremeno mogla da ima mlin za proizvodnju organskog brašna još 60. godina, ne znam zašto ne bi, recimo, glumac u Srbiji imao plantažu za uzgoj trešanja, višanja, šljiva ili tako nečega. Na kraju krajeva imamo primere takvih poznatih glumaca koji proizvode svoju poznatu rendiranu rakiju, između ostalog. Ovaj čovek, glumac, legenda svog malog mesta, proizvodi organsku hranu. Ali to što proizvodi organsku hranu ne daje mu za pravo da uništava delove tela i organe nekog čoveka. Iako je učestvovao u tuči, što ja ne tvrdim da on jeste, on ne samo da je osramotio sve svoje kolege, jer niko to od njega nije očekivao, bez obzira što je već potvrđeni uživalac alkohola. Kažu ljudi, šta treba očekivati od onih koji se bave boksom ili nekim drugim borilačkim veštinama? Pa mi ćemo biti svi premlaćeni po gradu. I ne znam šta reći, dragi prijatelji, osim da su svi ljudi ovog malog mesta bili u šoku kada su saznali da su gospodin glumac i njegov brat Pomfrit lišeni slobode pod sumnjom da su učestvovali navodno u tuči u kojoj je smrtno stradao Deki šofer. To je bio šok za sve građane tog mesta, a kako je prenela štampa, to je bio šok i za celu Srbiju. Jer mnogi pamte uloge ovog glumca i svi su govorili kako je mlad, lep i talentovan. Najverovatnije da bi ovaj čovek ostvario još puno uloga, a možda i hoće, jer na kraju krajeva možda će istraga utvrditi da on uopšte nije ni takao pokojnog Dekija šofera, za koga su lekari prilikom obdukcije rekli da je preminuo usled batinanja, ali zvanično taj izveštaj nigde nije objavljen. I to je samo pretpostavka da je Deki preminuo od batina. Policija zna pravi uzrok, jer policija kao institucija koja je glavni hranitelj tužilaštva sa dokazima, ona je prikupila dokaze i predala ih je tužilaštvu i tužilaštvo je odredilo pritvor braći, glumcu i Pomfritu, ne znam po kom članu, jer nigde nisam uspeo da pronađem, niti da saznam po kom članu je određen pritvor do 30 dana, da li oni kao svedoci nečega, da li kao učesnici, da li su optuženi za ubistvo, ja to zaista ne znam. Ono što znam to je da je ceo ovaj mali grad, a i drugi mali grad gde je rođen Deki šofer, oplakivao Dekijevu sudbinu. Jer svi koji su ga znali bili su srećni što se odlučio da stane na ludi kamen i da zasnuje porodicu. Jer je bio predobar čovek. Čovek
koga su svi voleli i koga su svi obožavali. Volela ga je i njegova verenica. Nažalost, Deki šofer nije otišao na grob svoje majke sa svojim možda budućim detetom i sa svojom suprugom da zapali sveću na grobu svoje majke i da joj položi cveće. On će biti sahranjen pored svoje majke, u svome mestu gde je rođen. I to je ono što je najstrašnije. Glumac je dao izjavu da on Dekija šofera nije ni taknuo. To tvrde i njegovi branioci. Što se tiče njegovog brata Pomfrita, on se branio ćutanjem i nije dao nikakvu izjavu. Da li će kasnije tokom istrage promeniti svoje mišljenje i možda će nešto reći ili čeka možda suđenje, to ćemo videti. Jer svi sa nestrpljenjem očekujemo ishod svega ovoga, a takođe smo i u jednom malom strahu, jer niko ne spominje šta je sa gospodinom X-om, osim da su svi mediji preneli da se gospodin X traži od policije i od MUP-a Republike Srbije. Policija nije saopštila njegovo ime i nije objavila njegovu sliku. I to je malo nelogično. Nisu čak ni rekli zašto se ovaj čovek traži. Da li kao treći osumnjičeni koji je učestvovao u tuči, da li možda kao neko koji je ubio Dekija šofera ili se možda traži kao svedok, to se ne zna. Ja verujem u rad policije i verujem da će ona pronaći gospodina X-a, jer ona zna njegov identitet. Mi ne znamo njegov identitet i s obzirom da ga ne znamo, možda sam ja danas recimo u nekom restoranu ručao gde se nalazio i taj gospodin. Jer nepisano pravilo je da kada neko napravi neku veliku glupost u malom mestu ili neki zločin, ako ne zapali preko grane, obično dođe u Beograd. Jer računa da će u Velegradu biti sigurniji nego u nekom malom mestu. I da će se u ovom gradu uspešno skrivati možda godinama, kao što se godinama u ovom gradu skrivao legendarni dr. Dabić. I isto je tako pijuckao po nekim birtijama ovog Velegrada. I niko nije znao ko je on. Smatram da bi trebala policija da promeni svoj način i metod rada i da treba da objavljuje slike, ime i prezime određene osobe, kao i razlog zašto se traži. Jer ako je ovaj čovek učestvovao u ubistvu i traži se, logično je da ga neko od građana primeti i prijavi. A kako mi da ga prijavimo kad mi ne znamo ni njegov identitet, niti znamo kako izgleda? I ako policija hoće saradnju sa građanstvom, trebalo bi da se malo više približi građanima, kako bi i građani sarađivali u radu policije. Ne znam šta reći. U ovom slučaju ima mnogo toga nejasnog. Jedino što je jasno, to je da je gospodin X još uvek na slobodi, da se ne zna njegov identitet i da je on među nama. I s pravom su mnoge majke zabrinute kada šalju svoju decu u školu, da možda ne nalete na gospodina X-a u tom trenutku. Ja ne znam ko je Anonimus, ali nadam se, s obzirom da policija zna ko je on, da će isto završiti na optuženičkoj klupi. Do svega ovoga ne bi došlo, do ovog strašnog zločina u kome je stradao jedan mladi život, odnosno jedan čovek koji je planirao porodicu, da nije u toj birtiji poslednja čaša ispijana velika količina alkohola. I da ljudi koji su toliko popili izgube zapravo kontrolu šta pričaju. I nije mi jasno zašto je to uopšte bitno da kada uđe sada čovek, bez obzira da li je oženio vašu bivšu devojku ili bivšu ženu, zašto je to sada toliko bitno da vi morate da ga provocirate? Jer obično takve svađe i takve provokacije završavaju se veoma surovo, neretko
i zločinom, kao što je bilo sada u ovom slučaju. Šta se vas tiče ko je s kim spavao i da li je ušao sadašnji muž vaše bivše devojke? I ko je čiji švaler i ko je s kim, iz kog razloga bio u krevetu? Gledajte svoj posao i na kraju krajeva smanjite upotrebu alkohola. Jer ovaj slučaj je samo jedan u nizu nesreća koje je upravo prouzrokovao alkohol. I naravno uz alkohol svašta nešto. Znači nije alkohol samo jedini razlog ovoga. To će na kraju utvrditi istraga, jer ona je tek počela. I mi očekujemo i sudski epilog svega ovoga. Sa nadom da će i gospodin X biti na optuženičkoj klupi, da li kao učesnik svega toga ili samo kao svedok. O tom potom vidjet ćemo. Mi smo zbunjeni i s pravom zabrinuti. I zato, dragi prijatelji, vodite računa koliko pijete, s kim pijete i šta pričate na javnim mestima. Jer pođite prvo od sebe. Takođe, policija treba da ustanovi pod kojim okolnostima je deki šofer došao upravo u tom trenutku u tu kafanu. Da ga nije ta ista ekipa i pozvala koja ga je tukla. Veštačenje telefona će na kraju krajeva i to utvrditi. Mi sada ništa ne znamo jer zvanično policija ništa nije ni saopštila. Do zvaničnog saopštenja ja mogu samo da kažem da želim svima vama da nikada ne dođete u sličnu situaciju u koju je došao pokojni deki šofer. Sa nadom u to, ja vas pozdravljam do sledeće čudne priče.